Nemoj mene snimat u guzicu. Aj. Aj. Da ga zaljuljam. A? Ček, stan, dole stan, vidi. Stan ga dole. Otiš mi za njih. Ko? Sad smo ovdje. Ajmo s one strane. Pa može gospodin pogurat malo. Čekaj, nemoj slamčiš nam taj. Onda nemamo ništa. I šta smo onda napravili? Ništa. A kak nije sam? Ne pi... Ček, mora se on otisnit sad. Vidi. Aj ga ono koji prvi puta. Šta, ode. Ubiće dole neko.